Da vam kažem, znate šta, ja naravno ne mogu ništa da obećam, jer svako obećanje i za svakog obećanja mora da stoji realno neko uporište, moramo sve to i dobro izanalizirati. Sa potrebama, sigurno da Titan ima potrebe za jednom zatvorenom halom, zbog sportista i zbog rekreativaca na kraju krajeva i zbog građana uopšte, ali ono što ja mogu da vam kažem jeste da što pre radite projektnu dokumentaciju. Sve za vas, građevinska dozvola, sve izdate. Odlično, da vi se konkurišite već u nekom, nećemo čekati 20. i da ćemo moći da uđemo u ozbiljno razmatranje tog pitanja već početkom 19. godine, odnosno krajem ove, kada budemo otvarali sva pitanja oko planiranja budžeta za 2019. Ajde da ne oročimo to sada na 19. ali imamo pred nama i 19. i 20. da sa vama, kao sa rukovodstvom opštine Titel, razgovaramo i o tom pitanju vrlo ozbiljno, jer naravno ima tu sigurno i druge faze kanalizacije, o kojoj ćemo danas biti reči, ima i drugih gorućih pitanja, ali da vrednujemo sa vama šta su to najbitniji, najvažniji projekti za ovo. Sigurno da ovo jeste jedan od projekata koji je prioritet. Ima jedna okolnost, a to je da ste bili uvek spremni da, iako ste mala opština, da sufinansirate, da izdvajate sredstva iz budžeta, niste od onih koji samo traže, nego jednostavno ste spremni da na pruženu ruku odgovorite na isti način i da date napor svojim budžetskim sredstvima, skromnim u opštini Titel, da participirate, tako i u ostalom i ova investicija, tako je delom i ona druga koju ćemo obići. Sve do sada koje su bile. I sve do sada koje su bile. I to je jedna od okolnosti.